Postoji jedan neverovatan gad koji se zove Miroslav Antić. Zdere moj hleb, pravi moju decu, nosi moje odela. Sa mojom ženom redovno leže u krevet svake noći, jer zna da sam tog trenutka sigurno daleko negde u Leningradu. I taj Antić, koji je me upropastio i kao pisca i kao čoveka, dakle, taj Antić koji će jednog dana vrlo strpljivo leći u moju sopstvenu grobnicu, pita me jedno jutro, šta vam je, Boga mu čoveče, izgledate mi nekako bolest. A šta se, izvinite za izraz, baš njega tiče, kako je meni i dokle mi. O meni se najlepše brinu oni koji me ostavljaju na miru. A on pere ruke mojom rakijom, ima ključ od moga ateljeja, petlja sa mojim plavušama. Ljudi taj me tera da čitam knjige, ogovara me u mojoj rođenoj kući i dere se na mene, svašta laže. Mome sinu, zamislite, svinjariju mome jedinom sinu kupuje sladoled. Bio sam mornar. Bežao sam. Ili odem, na primjer, u Pariz. Pokrijem se ćebetom preko glave, pustim brkove, a on me i tu pronađe u nekoj bednoj ulici Žolive, u nekom bednom hotelu, i vrati kući i rasplače. Mati moja Melanija, koja ne zna da je rodila mene, a ne njega, više ga voli, više mu veruje, i on to još kako koristi. A on je, uveravam vas, on je ta upeglana stoka koje ja pišem biografiju, on je ta uvažena životinja koje ja dižem spomenik, ovako popljuvan i sam i do krajnosti zgađen, što moram da mu javno pozajmim oči i dušu i ono malo para koje sam jedva pozajmio. Kad sam ja, na primjer, skakao sa Petrovaradinske tvrđave, on je uskakao u đačke čitanke. Kad me je doktor Savić lečio od alkohola, on se pravio kao da ima neke veze sa filmom. Gde god se pojavim, gurao me je da ga ne obrukam. Primao je moje nagrade, mešao se u moje snove. Jedan licemer, jedan stvarni licemer, jedan provincijalac. Jedan koji je trpeo sve ono što ja nikada nisam umeo da istrpim. I koji sada tako divno žuri da crkne što pre umesto mene. Da bi umesto mene svinja jedna, da bi umesto mene što pre jedini živeo.